Pozdrav svima legende moje i nadam se da ste mi dobri. Petak je pa nastavljamo u duhu serijala Debilizam petkom i to part 2 i uživajte u mom novom klipu na LP YouTube kanalu. Pa da krenemo. Dok ne prođe ovo hladno vreme, jedan idiotski stih i samo nek se zna da uvek meso jeo bih. I kaže: uštavit ću svinjsku kožicu, pa da sebi napravim gunče, pa ne bi mi posle toga trebalo furunče. Perjana jakna head je pravo sranje, ma kupit ću ja sebi sopstveno imanje. Pa kad se namnože neki silni praci, vozit ću kalibru, zakon su turbaci. Pa da posle vidiš neviđenog čuda, gunče plus kalibra, to su prava muda. I naravno obavezno da ispričamo i par onako ekstremno glupih viceva. Kažu učiteljica deci da nacrtaju jabuku. I naravno ko će drugi nego Perica da upita učiteljicu: je li slatko ili kiselo? Ha, koliko je glupo. Znate da duhovi sede oko logorske vatre i pričaju viceve o Chuck Norrisu. Inače, znate kad je Chuck Norris posljednji put bio pijan? Kad mu se rodio ćale. I Chuck Norris je počeo svadbu bez pesme Danas majko ženiš svoga sina. A sad ovako kaže: u porodilištu razgovaraju dva novorođenčeta. Dečkić pogleda devojčicu i ponosno joj kaže: dečko sam. A ona ga pita: kako znaš? Na to i dečkić odgovori: plicekajmo da sestla ode napolje pa ću ti pokazati. Kad je medicinska sestra otišla, dečačić skine pidžamicu, digne nožice u vazduh i kaže: vidi plave calapice. I jel znate možda šta jedu veverice u Grčkoj? Žiros. I za kraj onako jedan žestok. Kaže: nigde ne postoje lezbejke, postoje samo žene koje još nisu srele Chuck Norrisa. I to bi bilo to, dragi moji, za današnji serijal Debilizam petkom. Uživajte, ako vam se dopadne, lajkujte i zapratite moj novi LP kanal. Veliki pozdrav od mene, čuvajte se i budite mi dobri. Ćao drugari.